Tokom vikenda bit će organizovan treći Senjak kup. U organizaciji fudbalskog kluba Senjak sa nama ovog jutra u studiju su predstavnici kluba. Predrag Lukić, on je koordinator fudbalskog kluba. Za vikend održan u našem gradu na stadionu u Petnici. Pa, fudbalski klub Senjak organizuje treći Senjak kup. Organizovati celo takmičenje, jer bila je i korona u proteklom periodu, da li ste zapravo znali da ćete moći da organizujete ovaj turnir, ovaj kup? Koliko je to bilo? Na stadionu u Park Pećina, tako da smo ovaj jedini termin koji je mogao biti za održavanje turnira, to je bio ovaj prva nedelja jula. Izuzetno je teško bilo i prikupiti toliki broj ekipa, jer je izuzetno loš datum za održavanje turnira. Završila se škola, ljudi željni odmora nekog zbog tog koronavirusa, nisu išli na more prošle godine, odveli su decu na letovanje da budu... Kao sportskom klubu koji radi sa decom i prosto je neophodno da se... Pa koliko je to dece? Pa svaka ekipa... Imali adekvatne uslove da ugostimo te ekipe, nego smo morali to da otkazujemo. Sad smo konačno dobili teren. Grad nam izašao u susret, dao nam je na Pećini i održavamo taj treći tek po redu turnir. Jeste li znali kako sve teče pred ovo organizovanje trećeg turnira? Imali ste priliku da organizujete prethodna dva? Da li je to... Nije radio, nema uopšte predstavu da je to ipak jedan veliki posao, pogotovo sa toliko ekipa. Tako da, mi smo se ono... Mlad klub, je li tako? Pa tako je, mladi klub, mislim, osam... Kao stručnim ljudima koji radite sa njim. Tako je, jer oni dosta... Mi smo stalno svakodnevno u kontaktu, ti dečaci dolaze i kod nas, treniraju i dalje, oni ne mogu da, još su mali, da se presele za Beograd. Jeste sada, da li se negde sve ustalilo posle ove situacije sa... Oni imaju školu od 200-300 dečaka koji se skidaju u dve slačionice, izuzetno malo. Mi se skidamo u... Pomozi mi, Jovke, kako se zove ovaj... To je furgon. Furgđe, jel? On obuče posle treninga majicu, fudbalski klub Senjak, fudbalski klub Radnički, Budućnost ili nešto, i onda daje tu sliku kroz grad kad šeta, gle, ovi kakvi su prljavi, ovo, ono, ne vode računa. Ali ja sam vas pitala, kada ste mi rekli koliko deca ima u klubu, imate li žensku ekipu? I onda je krenula... Od tih 10 su bila deca od nas trojice, tri dečaka, znači faktički 7 dečaka. I to je krenulo tako i onda iz godine u godinu se povećavao broj, eto, za tih 8, nepunih 9 godina je 250. Kažem, uz bolje uslove i još više. Šta je ono što biste vi rekli svakom koga sretnete sad ili roditelju? Između 7. i 9. godine mi već prepoznamo zašto je to dete. Pa ne može neko ko je visok 2 metra, 2,5 da dođe i da se bavi... futbalom. Mislim da ne može. Dajte da ga stavimo u košarku. Ima tamo ti lekarski pregledi koji se obavljaju, pa se napravi prognostika, pa ima neko ko treba futbal. Do te brojke od 500 dece najmanje, eto, tako ćemo reći. I još više trenera i stručnih ljudi koji će raditi. Kada je taj turnir sutra i preko sutra i kojem je to sve znači samo da ste uspeli ovom što ste do sada radili? Tako je, hvala. Hvala vam i pozivam vas ovom prilikom, vas pozivam da budete naši gosti na turniru ova dva dana. Mi se nadamo da ćemo biti i da ćemo ispratiti taj događaj i da ćemo, eto, našim gledalcima preneti kako je to sve izgleda.